Zdravo svima, može, nešto si mi otišao u posljednjem trenutku. Zdravo svima, moje ime je Ivan Bildi i dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas ćemo da pričamo malo o Instagramu i o jednoj grešci koju mnogi prave. Prvo, što se tiče Instagrama, svako ko koristi Instagram više od poslednjih 2 godine, mogao je da primeti da je reach, odnosno doseg objava u konstantnom padu. I nažalost to je nešto što će da se nastavi u narednom periodu, čak mislim da će da se intenzivira u 2020. godini, pogotovo 2021. godini. Sve društvene mreže imaju jako sličan razvojni put. Prvo kreću od klinaca, od jako mlade publike, ima veliki broj korisnika, relativno mali broj onih koji kreiraju neki sadržaj. Pošto je disbalans u broju korisnika i onih koji kreiraju sadržaj, stranice, odnosno oni koji kreiraju sadržaj, bilo da su stranice ili da su profili, jako brzo napreduju i jako brzo rastu u smislu broja novih pratilaca. Takođe, njihove objave su vidljive. Kako društvena mreža sazreva i kako dobija veći broj korisnika, tako dolazi do većeg broja ljudi koji kreiraju sadržaj. U tom trenutku počinje da bude negde ekvivalent broj onih koji kreiraju i konzumiraju sadržaj. Mislim, ne bukvalno ekvivalent, uvek je više onih koji konzumiraju sadržaj, ali broj onih koji proizvode sadržaj drastično raste. Dok ovi koji konzumiraju sadržaj, ostaje im broj poprilično sličan. Iz tog razloga dolazi do previše sadržaja na toj društvenoj mreži. I onda ta društvena mreža po pravilu uključuje algoritam koji će odlučivati šta se vidi, a šta se ne vidi. To nam se desilo sa Facebookom. Znamo da je Facebookov reach u opadanju poslednjih sigurno 10 godina, gde je najviše intenzivirano poslednje 2-3 godine, gde je sad taj reach zaista jako mali. I to se dešava sa Instagramom poslednjih 2 godine, zapravo od kad su i krenuli sa uvođenjem algoritma u celu priču. Ono što će sigurno u narednoj godini da se promeni, odnosno da se intenzivira, je broj onih koji kreiraju sadržaj na LinkedInu, dok neće biti toliko novih korisnika. Iz tog razloga će sve manje i manje objava moći da se vidi, odnosno taj algoritam će biti sve oštriji i oštriji u odlučivanju šta ćete vi kao korisnik videti, odnosno šta nećete. I tu dolazimo do glavne stvari. Znači, glavna stvar da bi imali uspeha, bilo na Facebooku, bilo na Instagramu, je to da vas ljudi ne ignorišu. Znači, najgore što neko može da vam uradi je da ignoriše vašu objavu, da je preskroluje. Bolje je i da ostavi negativan komentar, bolje je i da klikne i ne uradi ništa konkretno, ali da se zadrži, da klikne, nego da vas ignoriše. Znači, bolje da se ne slaže s vama, nego da vas ignoriše. U tom ignorisanju leži najveći problem. Svaki put kad neko preskroluje vašu objavu, manje su šanse da će sutra, kad objavite nešto novo, on vas videti. Znači, što češće ignoriše vaše objave, u njegovom ličnom algoritmu vaša stranica, vaš profil opada u prioritetu. I zato možete da vidite, na primjer, da na vašim ličnim Instagram profilima najviše objava ili najviše storija i najviše objava vidite od ljudi sa kojima imate najviše interakcije. Dok kad izlistate tamo na kraj onog lista storija ili kad ste jako duboko u newsfeedu, onda ćete primetiti neke ljude s kojima niste toliko u kontaktu. Razlog je tome što sam mu malo pre rekao, Instagram prioritizuje. Znači, kada to znamo, jako je važno da vas ne ignorišu. E sad, ko će vas ignorisati? Naravno, prvo ako vam je sadržaj nerelevantan, ali ajde, neću da uzimam sada to u pitanje. Ko će vas ignorisati? Ignorisat će vas oni koji su vas zapratili iz nekog drugog razloga, osim onog koji je ja želim da vidim sadržaj i zapratit ću. Znači, svi oni koji su vas zapratili zbog nagradnih igara, zbog giveaway-a, zbog toga što ste nekog zapratili pa vam on uzvratio follow, ako ste koristili neke od botova za automatizaciju Instagrama. Sve su to ljudi koji su vas zapratili ne sa željom da vide vaše objave, već sa nekom potpuno drugom agendom. Ili su vas zapratili da bi uzvratili follow ili da bi učestvovali u nagradnoj igri ili šta god već da je bila
situacije. I zato vidimo da sada najviše trpe profili koji su na taj način dolazili do pratioca. Znači, ono što svakako treba da se izbegne kao praksa je teranje ljude da lajkuju vaš profil. Ništa vam neće značiti da li imate 10 ili 15.000 pratilaca na Instagramu. To je značilo pre 3 godine, jer nije bilo algoritma i ljudi su videli objave. Sada je potpuno nebitno. Znači mi upravljamo profilima koji sa 5.000 ili 3.000 pratilaca imaju mnogo više interakcija na objavi i mnogo više lajkova nego nalozi za 30, 40, 50.000 pratilaca. I to je postalo pravilo i to se intenzivira u vremenu, kroz vreme zapravo kako prolazi i sigurno će se intenzivirati u budućnosti. Znači mislim da ako ste brand ili ako ste osoba, da treba sada dobro da razmislite koja je poenta giveaway-a, koja je poenta učestvovanja u tim nagradnim igrama, koja je poenta zapratiti neke profile samo da bi ti uzvratili follow. Mislim da u 2020. godini to neće da ne služi, nego će doneti još više štete nego što će doneti bilo kakve koristi. Znači, nažalost, zlatno doba Instagrama je prošlo. Kad kažem zlatno doba, mislim zlatno doba u organskom riču. To će nastaviti da pada, reklame će sve više zauzimati mesto, morat ćete sve više da boostujete ako želite da imate vidljivost i treba pronaći neku drugu društvenu mrežu koja je trenutno u deficitu sa proizvođačima sadržaja. To bi bilo to. Želim da čujem vas u komentarima naravno na ovu temu. Da li vama rič na Instagramu opada? Šta mislite šta će se desiti u narednim godinama? Da li će se to poboljšati ili pogoršati? I koje su generalno vaši planovi za dalji nastup na društvenim mrežama? To bi bilo to. Mi se vidimo ponovo u sledećem videu. Ćao! Ok? Evo, neke meduze su iza.